niste mi ni do kolena. Rasturi ih sve čega se dohvatim. Niko mi ne može ništa. Razaram Haški tribunal u celini. Objavljujem imena zaštićenih svedoka na svom video sajtu, internet sajtu. Izazivam vas da me sudite i za nepoštovanje suda. 10 procesa protiv mene vodi. I ništa mi ne možete. Jer sam i moralno i intelektualno nadmoćniji. Protiv mene leka nema. I samo možete da me ubijete. I onda će se i moj grob boriti protiv vas. Vi ne razumete uopšte što to znači. Razumećete, kraj, razumećete. Dobro, hoće li razumeti? Pa vidjet ćemo. Kad će da razume? U istorijskom smislu... U istorijskom smislu. Oni su apsolutne nule. Ovo je iskreno u jednom trenutku izrečeno, ali za mene nekako sublimacija svih tih borbi, svih tih pa i prepucavanja, i maltretiranja, i iscrpljivanja, i konačno i bolesti, i borbe te jedne neverovatne, sam protiv svih. Ali ovo je prkos, dakle, ovo se retko viđa. Ali pokušajte racionalno to da sagledate. Može kafice još malo? Ne treba, hvala. Koji je bio najbolji način da se tamo postavi? Je li bilo boljeg načina od ovoga? Ovo je jedino bilo efikasno. Da im cesnem šamarčinu. I šta onda? Ajde, uradite sve što možete. Možete li još nešto? Ne možete. Vi ste bili uvređeni. Uvređeni ste bili koga su vam tamo na crtu stavili. Sa druge strane, rekli ste da su sve diletanti, da niko tu pravi od ugleda nije bio. Nema pravi pravnika tamo. Diletanti. I ja sam se toliko komotno mogao ponašati baš zbog toga. To je neka ja vrsta... kad nešto objašnjavam tamo, dobro, stručno, pravno, oni samo blenu u mene. I sudije i tužioci. Niko više nije u stanju da parira. Kako? Ajde ovako da nastavimo. Ajde, sad, gde su moji gledalci? Tu su napred. Ajde, sad ovako. Ja ću sad u dve rečenice da pokušam da predstavim čovjeka koga veoma dobro znate. Mislite da znate. Ajde sad malo da vidimo da li znate baš sve neke pojedinosti. Biću brz. Da bismo stigli sve ovo da pokažemo i da pričamo. Voja nadimak, medved nadimak. Medved mi je bio nadimak u vojsci, ali samo u mom vodu. Ajmo dalje. Šeško također, 1,97, to je visina, u znaku vage, slava Sveti Luka, je tako? Da. Tako je, filatelista, eto, nismo znali do sada, a sad znamo, još uvek. Sve marke Jugoslavije, sve marke Srbije su jeste, u vlasništvu. Jeste, i nastojim da to održavam, ali nemam vremena za to. To je jedan veoma lep hobi. Ali sada čeka malo druge neke vremena. Pa dobro, ali ja pratim sve ove naše izdanja. Naša izdanja, da, i dakle, manijakalni pisac, ako je manija postoji u životu, manija je za pisanje. Nisam ovo pisao, to sam objasnio. Ne, samo kažem. To su knjige dokumenata. Sad ćete vi vidjeti što znači pisanje. Hoću, kada još ove dve rečenice kažem. Ajde ovako, plivanje, omiljeni sport, tačno. Ako nešto ja kažem netečno, odmah ispravka stiže iz prve. Ajde kao tamo, brate, odmah nije tačno. Ali za sada izgleda, jeste tip žene da žena ima mozga, je li to tačno? Pa najvažnije je da žena ima mozga, ja mislim. Sve ostalo je ukras oko tog mozga. Ako tako može da se kaže. Jutro, doba dana, leto, doba godine, sunce, omiljena pojava na ovoj planeti, sunčani dan, je li tako? Ako je cveće u pitanju ruža, metal čelik, a ne zlato. Čelik. Je tačno? Gospodine Šešelj, imate pravo na odbranu i ovdje. Plava boja, plave oči, to se slaže, dobro. Vlasnik tri pištolja, ne moramo sad da pričamo koja. Sa dozvolom za posjedovanje i nošenje. Je to još uvijek tri komanda? Da. Dobro. Broj četvorka, zašto četvorka? Pa eto. Je to tačno, jeste? Jeste. Dobro. Država Rusija, omiljena osim Srbije, grad Moskva, doba i to istorijsko 19. vek, Sveti Sava, Njegoš, Tolstoj, Čehov, Nikola Tesla,
omiljeni filmarč na Drinu, Kusturica, reditelj, vino, piće, crno vino, neobiljeno jelo sarma, nismo rekli tamo o onoj dijetalnoj varijanti, ali to je to. Omiljena poslovica nije ratluk, nego baklava, je li tačno? Nar, smokve i ostalo voće, to smo rekli, dinje, trešnje. I još nešto, moram da kažem, moto, živete borba, nikada ne odustati. Tačno. Čovjek mora da se bori sve dok diše. Jesam predstavio sad Vojislava Šešelja na jedan malo drugačiji način. Pa. Sublimno. Ne ovako opšte. Možda. Vraćamo se, e sad, zašto možda, jer sam... Šta je zapelo? Nije ništa zapelo. Ništa, sve, ima još nešto što smo propustili u opisu. Ma dobro, ima mnogo toga. Ima mnogo toga, ali nećemo na taj način. Idemo ne da treba sve ni pominjati. Ne treba, ali ajde ovako, ukratko. Hoćemo da završimo ove knjige. To. E. E, kako je nestrpljiv. Ova knjiga nosi naslov na rogušeno škotsko govno Jan Bonomi. Čekajte da se opeče. Sećate se sudije Bonomija. Bonomi kad je umio May, Richard May, Bonomi je došao kao treći sudija u Miloševiće predmet. Mhm. A onda je predsedavao sudskom veću koje je sudilo Nikoli Šajnoviću, Nebojši Pavkoviću, Vladimiru Lazareviću i drugima. I kod mene se pojavio u jednom postupku za nepoštovanje suda. On. On kao takav. I ja objavim ovu knjigu. Recenzent su Dejan Mirović Zoran Krasić. Čim sam ja objavio ovu knjigu, on ode iz tribunala. Odmah, oni idu čim se ako nešto pojavi. E sad ima jedan kome sam objavio knjigu pod naslovom Južnokorejska gnjida Ogon Kvon. Ali on neće da ide. Neće. Sutra izriče presudu u četvrtak. Da, da. Presudu Radovanu Karadžiću. Ajoj. Evo još jedan koji je odmah otišao. Rekli ste samo da kažemo da naslučujete da to neće biti ni malo... Ma ja imam neke informacije iz Haga, ali da ja ne budem crni gavran. Četvrtak je tu, mi imamo protestni miting istog tog dana u 17 časova na Trgu Republike i protiv NATO pakta i protiv Haškog tribunala i presude Radovanu Karadžiću i protiv ovog naprednjačkog režima, njegove ekonomske, socijalne, zdravstvene, kulturne i prosvetne politike. Dobro. Ova knjiga se zove Smežurano kengurovo mudo, Kevin Parker. Sećate li se tog sudije? Ne, onako, Sav je bio mnogo imator, Sav ispijen, kost i koža i sasvim... Sve da pitaš to kengurovo baš? A, zato što iz Australije. To je to vezo. A jednom nam je upravnik zatvora bila jedna žena iz Australije, ja sam je zvao Kengurica. Aha, ali ona nije... Kenguru! Ja vidim na hodniku, ja vičem kenguru. I ona? I naravno ona beži da me nesretne, pravi se da ne čuje i tako. Ne razume možda sad. Nije sa mnom bilo jednostavno. Nije. Vi vidite, dobro je rekao Aleksandar Vučić jednom prilikom da sam ja monstru. Je li rekao? Jel se sećate kad je to rekao? Ja, ne, pokušam zaista iskreno. Jeste. Iskreno sve, pokušam da se prizovem. I ovaj odmah pobeže. Zatim... A što kažete da je dobro rekao da ste monstru? Šta je mislio tada kad je to rekao, Aleksandar? Pa ko zna šta je on mislio? Pa to vas pita, da malo pojasnite. Evo, pitajte njega, što ga ne dovede tu emisiju? Pa hoću. Pitajte ga. Zaćemo ga da dođe kad bude mogao. Pitajte ga zašto je rekao da sam monstru. Dobro. Neću tako moći to da ga pitam, odmah da kažem. Što? Neću tako moći, pa zato što poštujem njegov način i razmišljenja u ovom trenutku i način ophođenja, pa ćemo... Znači, on je finiji od mene. Ne, u tom smislu. Nego, ko što vas sad ne pišu, ja samo pitam o ovome o čemu pričamo... Hoćete da kažete, nije fino sve ovo što sam stavio u naslove knjiga. A što sad ja treba da kažem da je fino ili nije fino? Pa čekajte, ja mislim da je ovo vrhunski umetnički domet. Pa nisam stigao da pročitam. Ovo je vrhunski umetnički domet u naslovima. Pa jeste intrigantno. Najveći idiot Haškog tužilaštva Matijas Markuzen. To je taj što još uvijek postupa u ovom predmetu. Jel jeste? Jeste. Dobro. A bliži se i to... Nije još otišao. I to se izricanje bliži. Raspamećeni danski alkoholičar Frederik Harhoff. To je onaj što sam tražio izuzeće pa ga ne juriše. Alkoholičar. Da. I ovo je hrvatski ustaški plaćenik Serž Bramec, koji je tek kad su mu Hrvati platili podneo zahtev da me vrate u tribunal. Nazad. Nazad.
A ovo ovdje je knjiga... E, to sad, to je ta knjiga koja se... Prisluškivani telefonski razgovori. Otvorio sam je na ovom mjestu gdje... Haški tribunal je. Slobodan Milošević, Radon Karadžić. Dobavio sve razgovore koje je prisluškivala muslimanska služba bezbednosti. Muslimanska. Jeste. I samo su dva razgovora u kojima ja učestvujem. Jer ja vodim računa kad je telefon u pitanju. Ne može ni UDBA ovdje uhvatiti da preko telefona nešto ozbiljno kažem i da nešto može iskoristiti po time. A kamoli u slučaju rata. Jedan put kad nije bilo vremena za čekanje, zvao me četnički vojvoda Branislav Gavrilović Brnesa Grbavice, kad jedna grupa naših dobrovoljaca bila opkoljena u naselju Hrasno. I drugi razgovor kad sam ja zvao Pale, tražio Karadžića i Krajišnika, nisam ih našao. Onda moju prijateljicu sam našao Katarinu Dučić koja je radila u agenciji Srna i zamolio je da prenese moju poruku da što pre priskaču u pomoć dobrovoljcima Srpske radikalne stranke. Oni su ubrzo i priskočili i svi su se izvukli iz tog obruča. Ali ovdje ima svega i svačega. Ovdje je najviše prisluškivanih razgovara, iznenadit ćete se, Maje Gojković. Ljubavnih razgovora sa Branislavom Gavrilovićem Brnetom. Malo ljubavi, malo politike, ali oni su bili najneoprezniji. On zove iz Srpskog Sarajeva, ona u Novom Sadu, muslimani snimaju do mile volje i tako dalje. Pa niste mogli da, da utičete na to na neke... Pa kako, ja sam ovo tek video u Hagu, budite, o čemu su oni razgovarali. Pa, ja sam uvijek moje saradnike. I Tomislava Nikolića i Aleksandra Vučića, kad su bili moji sad, sve upozoravao da vode računa o telefonima i o prislušnim uređajima u prostorijama. Sve se sluši. I mi kad smo imali nešto važno da dogovaramo, mi smo išli na livadu, u parkove, i to svaki put na drugo mjesto. Čak i to može se pratiti. Može kad znaju gdje idete. Aha. Ako ne znaju unaprijed gdje idete, onda im treba vremena da stignu, da se pripreme. Da se organizuju. Da. Dakle, sve te razgovore koje sam ja dobio, a tužilaštvo je dužno bilo da mi dostavi, postoji jedno pravilo 68, da mi dostavi sve dokumente koji potencijalno mogu biti oslobađajući. I ja sam odlučio da to za sva vremena sačuvam ovako. Sačuvano na ovaj način. Branislav Gavrilović se nije bunio, malo mu je žena... prigovarala, a čujem da se Maja Gojković ispametila, ali šta ću ja, ne mogu ja, ko sam ja sad da falsifikujem istorijska dokumenta, da nešto izbacujem ili da nešto sakrivam od suda istorije. Ono što sam dobio zvanično kao dokumenta, ja sam morao objaviti. I da bismo završili s tim mojim pisanijama, prošli put sam vam predstavio knjige naučnog karaktera koje sam pisao. A ovdje su rukopisi tih knjiga koje sam već objavio, koje sam pisao u Hagu. I da ne bi sve otpakivao, vi ovdje vidite da su sve rukopisi u ovim fasciklama, otvorit ćemo samo jednu. Ima 10. Da, ali... 10 fascikli ima, da. Ali je... Možemo to sad nekako da pokažemo? 8 knjiga. Aha. Evo vidite ovo. Evo sve je u rukopisu, da vidite. Evo, ovo može sad na kameri da se vidi. To je sve mojom rukom pisano. Evo i ovdje. Pogledaj ti to dalje. Samo da se ovo ne suši pa... E, zbog toga se meni deformisao ovaj prst da. Od silnog pisanja. Ovako sam provodio vrijeme u Hagu. I zahvaljujući ovim rukopisima i objavljenim knjigama, meni nije žao ni jednog dana provedenog u Haškom tribunalu. Mislim da je ovo nešto što će sigurno ostati iza mene. Ja sad predlažem jedno iznenađenje. Malo, mislim da bar minut, dva, poslušamo nešto što Vojislav Šešelj inače voli da ponekad čuje. Ja ovo sad da skinem sa stola na pol. Dok to budemo skidali, mi ćemo gledati i slušati Ima jedan kućerak u Sremu, je li to ta pesma? To je jedna od mojih omiljenih pesama. A smijem da pitam što baš ta? Ili što je jedna od? Pa ima simbolike.
Je ima jedan kućerak u Sremu. Je li imam taj kućerak u Sremu? Ima. Jesam li ga iz inata stekao? To ne znam. Podigao. Kad sam bio progonjeni disident. Onda? Da, kad su mi knjige zabranjivale. Kad sam imao veliku turneju po Americi, Kanadi, Australiji, Zapadnoj Evropi, ja sam zaradio popriličnu sumu novca i od tog novca kupio deo kuće, a posle doziđivao. Ima jedan kućerak u Sremu, Tamburica 5, za vas, za nas, a za to vreme mi ćemo budemo vredni i da ovo malo i da ovo uklonimo. Ne da uklonimo, ne, pecam se. Samo da ćemo pomeriti. Knjige vam ostavljam, a rukopise vraćam. Čuvamo, tako je. Vraćamo se u studio za 3-4 minuta. Zidan je od plata i zinata, s pogledom na Jablanovo granje i salono za plakanje. Iznad njega vinograd u bregu, podrum čuva kuće zvano Đole. Kuma su mu kretili od vina, pa je Đole sada džina. Mladost moja stanuje u njemu, zaspala je sputanih ramena u pidžami od vremena. Tamo gde se u društvu boema bilo snovu bežalo od žena, pevalo se najlepše na svetu, pokraj lampe na buretu. Dobro, nastavljamo sad druženje uz
Kako je kafa? Za ratluk sam čuo, pohvale. Ratluk je odličan. Jest, turski ratluk. E, ajmo malo sada se bavimo ovim sve što je najaktuelnije. Najaktuelnije se ponovo događa, gospodine Šešelj, da ste užasno iznevirili Hrvate. Vidim taj osmijeh na licu. To mi je nušajna hrana. A vidim. Ali što iznevirili ste ovo, gospodina, sad ću da kažem. Potpredsjednik Hrvatske vlade i lider Mosta, Božo Petrov, kritikovao je vlast u Srbiji zato što Vojislava Šešelja nije izručila Hagu za izricanje presude. Pa kaže, umjesto da Šešelja smesta uhapsi i otpremi u Hag, u Srbiji se ponašaju kao da je reč o suđenju za lakši saobraćajni prekršaj, te će oni sada da koče Srbiju na putu prisjedinjenja i učlanjenja u Evropsku. Jeste li vi vidjeli na mom Twitter nalogu kako sam ja odgovorio ovome Boži Petrovu ovom i Tomislavu Karamarku? Ne, nis. Pogledajte. Hoćete da vam ponovim ovdje? Ajde. Nemojte. Nemojte. Ajde. Nemojte. A što? A suština je šta? Suština je u onom najgroznijem što sam mogao da im uputim. A nije bilo najgroznije paljenje zastave? Ne, ovo je još groznije. Ovo je još groznije. Tako. Ali na mom Twitter nalogu možete to da pronađete. Da ne bi sad ponavljao. Sad ovako. Lasta nam je, to su naši prijatelji. Jer pre podne je, možda ima dece pred nećemo, televizijskim ekranima. Potpuno ste upravo. Šalim se, ja naravno nećemo. Držimo taj, tu neku... Mnogo je groznije od svih ovih naslova knjiga, da znate. Ali može se pogledati na Twitter nalogu, je tako? Na mom Twitter nalogu. Pogledat ću, sigurno obećava. Nećete se pokajati. Ne verujem da ću se pokajati, zaista. Izvolite, halo, kako je danas izvještaj iz Laste? Dobar dan, gledalcima televizije Naša. Laste svoje putnike danas prevoziti po ustaljenom redu vožnje koji važi za radni dan, što znači da će u linijskom saobraćaju biti angažovano 660 vozila i obavljeno 5900 polazaka. Prema dosadašnjim informacijama, do uključenja saobraćaj se odvija bez zastoja i neodržanih polazaka, očekujemo da se taj trend zadrži do kraja dana. Što se tiče međunarodnog saobraćaja, ispraćamo autobuse ka Ljubljani, Parizu, Beču, Cirihu, a dočekujemo autobuse iz Ljubljane, Praga, Splita, Liona, Milana, Dortmunda, Pariza. Prema dosadašnjim, odnosno jutrošnjim informacijama, na graničnim prelazima nema zastoja i većih zadržavanja. Sve dodatne informacije o polascima i dolascima autobusa, kao i cenama karata, putnici mogu dobiti tokom 24 sata na telefonske brojeve 0800 334 34 i 011 348 555. U ime dežurne ekipe Infocentra svim vašim gledocima želim prijatan dan, a našim putnicima srećan put i sigurnu i udobnu vožnju. Toliko za uključenje. Hvala puno, zaista, i evo obojice ćemo sada da apelujemo na savest i svest vozača. Aman ljudi, sednete u automobil, vežete se, upalite svetla, ne da bi, ponavljam, ne da biste vi vidjeli bolje po sunčanom danu, naprati da bi vas bolje vidjeli, da bi vas bolje vidjeli i deca koje prelaze u ulicu. Ponekad siv auto, možda neki sumrak i tako dalje, ili rano ujutru, ne vidi se taj auto, ovako se vidi. Palite migavce, ali pre krivine, posle krivine, kad neko upali migavac, kod da ga nije ni upali. Vodite računa, saobraćaju, to je naš, jel mogu da kažem naš zajednički apel? Jeste. Da bi se smanjila ta crna hronika. Zajednički apel. Zajednički apel. A da se vratimo mi na ove priče oko Hrvata. Znači, nećemo da citiramo to, ali nećete se pokajati ako ne, pogledate. Ne, nikako, pa ja to čekam sada. Nisam na znao, da sam znao, ja bih to pogledao. Svakako. To je ono što se sada događa na našem putu. Kažu da reakcije su ovakve i onakve. Čak ima nekih reakcija, to rekoh, neki čestitaju Hrvatima što koče Srbiju ka Evropskoj uniji. Šta vi kažete? Pa ja bih isto to čestitao. Ali evo šta je glavni razlog. Zmago Jelinčić je bio na čelu delegacije Slovenske nacionalne stranke u poseti Srpskoj radikalnoj stranci i tom prilikom mi smo potpisali sporazum o strateškom savezu sa Zmagom i političkoj saradnji i tu se obavezali da Slovenska nacionalna stranka pomaže realizaciju našeg projekta Velike Srbije, a mi ćemo pomagati njihove težnje, realizaciju njihovih težnji da se sva kajkavska područja na teritoriji današnje Hrvatske priključe Sloveniji, jer tamo žive Slovenci i svi kajkavski govori su dijalekti slovenačkog jezika. Slovenački književni jezik je nastao kombinacijom raznih dijalekata. Nije kao srpski izborom jednog dijalekta štokavskog, nego kombinacijom krajinskog, gorenskog, dolenskog i tako dalje. Svi kajkavski govori kojih u današnjoj Hrvatskoj ima oko 30 su dijalekti slovenačkog jezika.
i to stanovništvo je slovenačko. Gospod Zmago, kako ste? Dobar dan, hvala u redu. Dok se nismo slišao. Evo, puno pozdravljam gospodina Šešelja i čestitam mu na svemu što je do sada napravio za Srbiju, za sebe, a daj Bog da uđe u parlament ne sa 20, nego sa 25 ili 30%. Evo, ovo je malo iznenađenje gospodina Vojislava Šešelja, Boga mi, čak mislim i za vas. Ovo je treći put da se družimo sa doktorom Vojislavom Šešeljem. Kada vi dolazite u Beograd? Ja danas idem u Banja Luku gde imam intervju na televiziji Republike Srpske, a u Beograd dolazim za nekih 10 dana otprilike. Pa ćemo da se družimo. Da. Ja bih sad samo zamolio... Možemo li... zajedno da gostujemo u emisiji. Kako da... To bi bilo... Bilo bi lepo, odlično. Evo, dogovor je pao, dogovorit ćemo se tačno kada. Evo, sad da kažemo. Gospodine Zmago, imate li vi neko još pitanje za gospodina Šešelja? Samo to nešto bi možda ispravio gospodina Šešelja. On kaže da se priključe ovi teritoriji i Srbiji i Sloveniji. Nije da se priključe, nego da se vrate Srbiji i da se vrate Sloveniji. Jer do kraja Prvog svjetskog rata Hrvatska nije postojala. Hrvatska je bila integralni deo Mađarske kraljevine. Znači, Hrvata nije bilo, a pogotovo što se tiče Dalmacije. Dalmacija je bila sobstvena država u okviru austrijskog dela monarhije. Tako da svi to znaju, u svetu se to zna, u Srbiji se to zna. Znaju neki slovenački političari, neki srpski političari, a lažu o tome hrvatski političari. Dirljiva je vaša obostrana ljubav, obojica obožavate. Ali sad, u čemu je poenta? Mi smo sazvali konferenciju za štampu i to obelodanili i podelili novinarima. Ali? I onda su zapadne ambasade intervenisale da se svaki publicitet spreči. Kad su novinari izveštavali u elektronskim medijima, tamo gde su uopšte pomenuli, rekli su samo da smo potpisali sporazum. Šta je sadržina? Niko nije. I Hrvati nisu reagovali. Zapadne ambasade su bile brze, pa su u celom regionu intervenisale da to prođe nezapaženo. Ali onda, taj hrvatski bes, zbog ovog našeg pakta, prokuljao je na nekom drugom polju. Za njih bitno nevažno. I došao do krajnjeg izražaja. Samo da pitam, je li tu gospodin Zmago još uvek na liniji? Još uvek, da. E, dobro, drago mi je da se pozdravimo kao ljudi na kraju razgovora. Komaj čakam. Da se evo, setemo tu. Ja studi. Ali nešto je danas lepo bilo u novinama. Da su Ukrajinci prijatelji Amerikanaca drugim prijateljima, znači Hrvatima, prodali neke stare avione sa pretučenim brojevima, isto kao što su se nekad u Jugoslaviji iz Nemačke vozili automobili i brojevi su se pretukli. Čuli smo to. I sad cela hrvatska ratna mašinerija, flota avionska za starog vožđe namenjena. Gospod Zmago. Mogli bi da daju jednog za muzej. Lep pozdrav iz Beograda. I vidimo se ovdje. Pozdrav i vama. Vidimo se. Sretno. Sve najbolje vam želim. Pozdravite sve Slovence, a Slovenke ćemo sami. Pozdravite pre svega slovenske nacionaliste i patriote. Globalisti nas ne interesuju. Dobro, hvala. Dogovoreno. Meni je bilo simpatično kad sam čuo da je SRS sklopio savez sa SNS-om, jer to tako jeste. Kad pogledaš slovenska nacionalna stranka, mu dođe skraćenica SNS. Pa da. Pa tako. Eto, vas. To je jedini mogući savez sa SNS. Ne znam ja, ajde pitam to sada. Ajde to pitam sada. Pa, ako ja sam sada se... Očekuje se da ulazite u parlament? Ja sam se više puta izjasnio. Uh-huh. Ako se Vučić odrekne Evropske unije, a da li je to moguće? Sad, da li je moguće, pitajte njega. Pitaću ga. To što poručujem njemu,
poručujem i demokratama i Pajtiću. Ko se od njih, od Evropske unije, preusmeri na integraciju sa Rusijom, moguće je s njim da sklapamo koaliciju. Dobro, ali za sad ne postoji ta neka, neki odnos sa Rusijom koji je potpuno okej, okay, kad pogledamo... Nije okej. Okay, okay. Pa, Rusi su sada prilično ljuti zbog ovakvog ponašanja režima u Beogradu. Rusi pokazuju ogromno strpljenje prema Srbiji. Ogromno. Ja da sam na njihovom mestu, pitanje da li bi toliko strpljenja imao. Ali politika ovog naprednjačkog režima, kao i ranijih dosmanlijskih, jednostavno je promašena. Oni se dodvoravaju Zapadu, a sa Zapada samo zlo i nesreća dolaze. Ako nas već ne bombarduju trenutno, onda nam opljačkaše sve što stigoše. Kažu, s druge strane, da 60% našeg izvoza ide u Europsku uniju. Ma i to su zablude. Da, treba da stigne. Molim vas. Iz Nemačke investitori. A koliki nam je uvoz iz Europske unije? Koliki? Mnogo veći od izvoza. Čak oko 3 puta veći. E sad, kako oni računaju taj naš veliki izvoz u Europsku uniju? Oni računaju svako Fiatovo vozilo koje se sklopi u Kragujevcu kao naš izvoz. Tako je. A šta je od toga proizvedeno u Srbiji? Ništa. Svi delovi za Fiat se uvoze, u Kragujevcu samo sklapaju, sobovskom radnom snagom srpskom koja je plaćena minimalno za taj posao, i onda se izvozi. I one obračunavaju ukupnu vrednost tih vozila kao sastavni deo našeg izvoza. Znate šta se samo dodaje tom Fiatovom automobilu koji se sklapa u Kragujevcu? Samo dizalica koju proizvodi neka firma u Svilajncu, koja je kvalitetnija od tih stranih, povoljnija je cena i kupuju je u Svilajncu. Sve drugo je uveženo, u Kragujevcu sklopljeno, pa zbog toga Rusi i Kazahstanci prave problem izvoza naših Fiatovih vozila na rusko tržište. Jer da su to naša vozila, da je bar 51% proizvedeno u Srbiji, onda bi sva vrata bila otvorena. Ne bi se tražila specijalna saglasnost. Ali ovo nisu naša vozila. Ajde, kada pričamo o tome, kada budete u parlamentu, kada biste mogli da birate neku poziciju u tom smislu, da li biste bili sada poslanik ili biste možda bili u izvršnoj vlasti, i kad biste bili u izvršnoj vlasti, šta bi to bilo? Pa znate šta, ako osvojimo većinu na ovim izborima, onda bismo najviše voljeli da formiramo radikalsku vladu. Ja bih verovatno bio premijer u toj vladi. Ako bi sklapali koaliciju s nekom strankom jačom od nas, pod uslovom da ona prihvati orijentaciju Srpske radikalne stranke, orijentaciju prema integraciji sa Rusijom, a odustane od evroatlantskih integracija, ja bih najviše volio funkciju ministra financija. Mislim da bi tu najviše pokazao. To ste i radili jedno vreme, tako? Pa nisam bio ministar financija, nego sam kao potpredsjednik vlade vodio sektor za privredu i financije. To. A punu slobodu rada sam imao samo u vreme bombardovanja. Tad smo zabranili Narodnoj banci da doštampava novac. I sve je funkcionisalo kako treba, cene su mirovale, prodavnice bile pune svega i svačega. Po tim ustavima. Neko se javlja, dobar dan, izvolite, red je da si naši... Ja mislim da ste bili strpljivi, svaka čast na tome, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Milan ovde iz Jagodine. Milan, izvolite. Hteo sam da vas pozdravim u studiju i gospodina Šešelja. Ja sam u radikalnoj stranci bio od bukvalno samog početka i bio sam i na ratište među prvima, ono kad je bilo organizovano. Šešelj, vidjet će tamo uvid, ima spisak. I ja se nadam da će mi nekad, da li će to u bliskoj budućnosti, da se povrati to što je naše i u Hrvatsku i na Kosovo. Dobro.
Imate neko pitanje konkretno? Pa nemam neko pitanje šta se da pitam gospodina, kad se sve zna šta je uradio, bilo bi dobro da stranka bude malo jača i da očisti stranku. Aha, od koga? Pa ima tu dosta gnjide kao i pre što su bile, Ljubiša Petković i koji se bogatio na leđa ratnika. Aha, to je kažete, dobro. Pozdravio bi još jednom Šešelja i kako bi mogo da dođem do neke njegove knjige. Nisam u nekoj mogućnosti da platim nešto. Što se knjige tiče... Može telefon da ostaje u režiji. Javite se našem okružnom odboru u Jagodini. Tamo je Aleksandar Racić, predsjednik okružnog odbora, i on će vam dati knjigu na poklon. Knjiga koja se zatekne u okružnom odboru. A što se tiče Ljubiše Petkovića, znate, on je jednom bio isključen iz Srpske radikalne stranke. A to tačno što priča gospodin? Pa, mislim da malo preteruje s tim. Pa je onda postao svedok Haškog tužilaštva, pošto je istekla mogućnost podizanja novih optužnica, a njega su na taj način uplašili. On je odustao od svedočenja u prilog tužilaštvu, obratio se mojim saradnicima i ponudio da bude svedok odbrane. I on je odbio da svedoči kao svedok tužilaštva, istrajao je u tome i suđen je u Hagu zbog nepoštovanja suda, odležao je 3 mjeseca zatvora. On je umro negde pre 3 godine, pa ja ne bih ništa loše o njemu govorio. Ja izražavam poštovanje prema ovome što je smogao dovoljno snage i hrabrosti da se suprostavi Haškom tužilaštvu. Dobro. Pričamo često o Srbiji u ovom trenutku koja je na jednoj klackalici ili na nekoj žici između Evrope i Rusije. Ali tu su još i Amerika, Kina, BRICS. To je jedna priča. Druga priča je, to je znači Srbija u tom smislu, na tom planu, ali Srbija ovdje malo uže gledano između Slovenije, Hrvatske, Crne Gore, Bosne i Hercegovine, Makedonije. Kako vidite tu neku, taj neki suživot ili kako? Pa tu za Srbiju postoji veliki problem, jer su te sve novoformirane državice pod striktnom kontrolom Zapada. Sve baš? Sve. Hrvatska je tradicionalno neprijateljski orijencana prema Srbiji. Ona pokušava sad do zuba da se naoružava. Dobila je na poklon 3 lansirne rampe za rakete Zemlja-Zemlja iz Amerike. Za bagatelnu cenu kupuje američke borbene helikoptere i ko zna šta još sve nabavlja. I iz Ukrajine avione. Crna Gora je pod mafijaškim. To je velika afera, ja mislim da će se tek tresti Hrvatska oko toga. Zbog toga, jel? Pa da. Tu se neko iz režima mnogo obogatio na tim transakcijama. NATO pak će se sada ojačati Crnom Gorom. Pa neće se ojačati Crnom Gorom, ali ona je pod mafijaškim režimom koji je izdajnički prema srpskim nacionalnim interesima. Makedoniji Zapad također ne dozvoljava da stane na noge, da se oslobodi tutorstva. Vlada Nikole Gruevskog je pokušala da poboljša odnose sa Rusijom, da sklapa aranžmane sa Rusijom, i sa Zapada su i pritisli da idu na vanredne izbore. I pošto Zapad još nije siguran da njegove stranke pobeđuju na izborima, odlažu te izbore do momenta... A šta vi očekujete kad se to bude desiti? Ako bi sad bili izbori, mislim da bi pobedio Nikola Gruevski, ali ko zna šta će se desiti ako se oni stalno odlažu do određenog momenta. Ne prezaju ni od čega, jel? Ne prezaju ni od čega, da. A što se tiče Srbije, ne može se već to sedeti na 2 stolice, mi moramo što pre da se definitivno opredelimo. Ako se opredelimo za integraciju sa Rusijom, mi smo spašeni. A ako i dalje budemo ovako moljakali da nas prime u Evropsku uniju, nema kraja našem propadanju. I upravo u jeku predizborne kampanje, kad ulazimo u njenu završnicu, svesni svi ti problema pred kojima se Srbija nalazi,
Mi smo za četvrtak u 17 časova na Trgu Republike u Beogradu zakazali veliki protestni miting u kome protestujemo, kao što već rekao... To je godišnjica bombardovanja. To je godišnjica bombardovanja, protestujemo protiv NATO zločinaca, protestujemo protiv drakonske kazne Radovanu Karadžiću, koju planiraju tog dana da im izreknu nekoliko sati pre mitinga. I naravno protiv ovoga režima zbog svih aspekata njegove politike. I naš miting ima simboličan naziv Opšte narodni otpor Vučićevom režimu. Gleda nas narod u ovom trenutku. Pa ja se nadam da će... Pa dobro, ne, ja se izvinjam što prekidam, ali ono što jeste važno, ajde, ako imamo milion zamjerki, imate milion zamjerki na, vi kažete, režim ili vlast, ne vidim tu neku razliku, možda ćete da mi pojasnite. Ali šta je ono što vi, srpski radikali, nudite kao nešto drugo, kao nešto bolje? I kako ćete to sve bolje i to drugo da ostvarite? Mi nudimo u osnovnoj varijanti integraciju sa Rusijom i u toj varijanti iznalazimo rješenja za sve naše ekonomske i socijalne probleme. Jel mogu sada da potpitanje postavim? Kako? Jel imate u tom smislu kontakte sa Rusijom? I sa Kinom? Pa, ja imam kontakte. Imate neka obećanja neka ili... Ja ne mogu da govorim o nekim obećanjima ili nečemu. Srpska radikalna stranka je najpoštovanija i najomiljenija srpska stranka u Rusiji, to valjda znate. I mi kontaktiramo sa mnogim ruskim izvaničnicima i javnim ličnostima i tako dalje, ali mi nismo stranka čija je centrala u Moskvi. Mi smo autohtona srpska nacionalna stranka i naša politika se kreira isključivo u Beogradu. Mi nikad od Rusije nismo tražili, poput nekih drugih, finansijsku pomoć, ovakvu, onakvu pomoć i tako dalje. Mi smo pouzdani prijatelji i pouzdani rusofili. Mi želimo izlazak iz ekonomske krize, pre svega sopstvenim snagama, ali uz oslanjanje i orijentaciju na Rusiju. I ja mislim da ta naša politika uživa veliki ugled u Rusiji, ona je prihvatljiva za Rusiju i za ostale ruske saveznike. Da li će ta naša politika da odnese prevagu na ovim izborima? Možda je malo verovatno da osvojimo 50%. Ali imat ćemo mi nove izbore za 2 godine već. Sve dok je ovoliko duboka kriza i velika socijalna beda, mi ćemo vrlo često izlaziti na biračka mjesta. Važno je da sad budemo velika jaka stranka u parlamentu. Rekli ste da je najteže palo upravo to kad je Srpska radikalna stranka... Uzamo, nisam umro od tuge. Izgubila cenzus. Ali dobro, valjda je to prošlo zdaleka. Ostaje da se vidi to vrlo brzo. Da. A gledamo jedan izveštaj koji smo obavezni prema našem prijatelju, da više nego sponzoru, dakle Automoto Savez Srbije, brzo da pogledamo to, vraćamo se u studiju. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Kiša i mokar kolovoz predstavljaju veliku opasnost u saobraćaju pod uslovom da vožnje i brzina nisu prilagođene ovakvom vremenu. Krajnji ishod je uvek veći broj saobraćajnih nezgoda u kojima ima dosta povređenih osoba, vrlo često sa tragičnim posljedicama, ali uvek sa velikom materijalnom štetom. Kiša pored mokrih kolovoza donosi opasnost od nepredviđenih zastoja u saobraćaju sa čestim i iznenadnim kvarovima na vozilu. Zato kada naiđete na usporenu vožnju ili stojite u koloni, budite strpljivi, ne ulazite u opasna preticanja i obilaženja, jer smanjena vidljivost i mokar kolovoz stvaraju sve preduslove za nove saobraćajne nezgode. U planinskim predelima meteorolozi najavljuju susnežicu i sneg, a novim putevima u jutarnjim i večernjim satima moguća je i poledica. Zato obavezno koristite zimsku opremu na prilazima Kopaonik, u Goču, u Tari, u planinskim predelima Sjenice, Ivanjice i Novog Pazara. Javno preduzeće Putevi Srbije podsjeća vozače na izmene u saobraćaju zbog radova na putu Beograd-Obrenovac na deonici Duboka-Umka, zbog kojih će se saobraćaj do 26. marta odvijati na izmeničnim propuštanjem vozila, pa je u satima pojačanog saobraćaja moguća usporena vožnja uz formiranje kraćih kolona.
U toku su radovi i na putu od Topole ka Donjoj Šatornji u dužini od oko 7,5 km, gde se saobraćaj obavlja prema odgovarajućoj saobraćajnoj signalizaciji uz povremeno usporenu vožnju. Sa radovima treba računati između Zavolake i Pričevića na putu Valjevo-Loznica, kao i na više deonica od Loznice ka Malom Zvorniku i Ljuboviji. Prema posljednjim informacijama koje smo dobili od Uprave granične policije, vreme zadržavanja putničkih vozila na našim graničnim prelazima nisu duže od 15 minuta, a prema podacima koje smo dobili od Uprave saobraćajne policije, u prethodnom danu na putevima u Srbiji zabeleženo je 79 saobraćajnih nezgoda, u kojima je 46 osoba povređeno, a nažalost jedno lice je i smrtno stradalo. A ukoliko vam se u vožnji pojave nepredviđene smetnje ili kvar na vozilu, radi vaše i tuđe bezbednosti, pomerite vozilo na neko bezbedno proširenje pored puta, obavezno postavite trougao i obucite reflektujući prsluk. Naš operativni centar vam je uvek na raspolaganju, a veliki broj korisnih informacija možete pronaći na našem sajtu ams.org.rs. Vozačima želimo srećen put. Uz jutarnju kafu i uz turski rastluk, Vojislav Šešelj, doktor Vojislav Šešelj, ja smo ovako... Ja sam više se trudio da ćutim da bismo čuli vas, Vojo, ali sve da kažem samo tri reči, pa ću opet da ćutim, a vi ćete evo u naredne 2,5 minuta završna reč, kako to vole da kažu, mada ovo nije nikako bilo predstavljanje u tom smislu. Nada, vera, ljubav. Pa, nada, vera, ljubav su izvorno kategorije pravoslavne teologije. Sa njihovim objašnjenjem ja sam se susreo u delu Nikolaja Velimirovića. To je najveći srpski pravoslavni teolog svih vremena, nedavno iza sveca proglašen. I on, kao izraziti srpski nacionalista, ne odvaja veru od nacije ni jednog trenutka, a u veri nalazi nadu čoveka u sečniju budućnost i onostani život, zagrobni život, veru u Boga i ljubav prema Bogu i ljubav prema naciji. Mi srpski radikali smo to malo prilagodili našoj političkoj terminologiji, pa iako smo svi u principu ljudi vere, mada okupljamo i Srbe pravoslavce, i Srbe muslimane, i Srbe rimokatolike, i Srbe protestante, mi nismo ljudi nekog fanatizovanog verskog usmerenja. Ali, pored vere u Boga, verujemo i u Rusiju. Imamo ljubav prema naciji i otadžbini i nadu da ćemo izaći iz ove ekonomske krize i socijalne bede, osloboditi i ujediniti sve srpske zemlje jednog dana. Do skorog viđenja. Molim vas, na mitingu se vidimo u četvrtak u 17 časova. Kažete meni. Na Trgu Republike, pa vama. Pa vidjet ću to da ću moći da to uradim. Bilo bi nam veoma drago. Hvala četvrtak, 17 časova, Trg Republike. Vojislav Šešelj, doktor Vojislav Šešelj, bio danas sa nama. Nadam se da vam bilo jednako prijatno, jednako zanimljivo i korisno kao i meni. Ako je to bilo tako, onda ste bili na pravom mjestu. Hvala vam što ste bili sa nama.